Matora, evo me Milanče. Da li si sa stola gde igraš karte prešla da budeš za šankom samo da bi imala bolji pogled na Anitu? Nije, nego sam izgubila lovu pa sam otišla tamo da igram, iskreno. Ali svakako pogled je tu. Da li bila... Gledala si je. Svakako, pa ja gledam uvek. Šta ćeš? Pa što sta da lažem, Bože me sačuvaj. E, možeš samo da gledaš. Pa da. Tako da li za ruletom, da li vamo, da li tamo, neizbežno je to. Okej, znači nisi namerno. Ne, nisam namjerao stvarno. Anita, jesi primetila koliko te gledala za žuru? Pa ne gledam u tom pravcu, tako da ne zanima me. A što se tiče... Ne gledaj! A što se tiče šanka, pa to je njeno mesto. Ona je... Ona je često za šankom, samo što je tamo do frižidera, tako da... Ne... Za upir. Ajde, Maja, nisi završila, pričaš od 11. Kažem, prva svađa ovo dvoje ljudi, kad budu krenuli, aaa, što mi to radiš? E onda ćete da vidite pravu Maju, kad krenu u tom trenutku da komentarišem i dovedem situaciju do usijanja. Maja, ti da gotiviš, a ne bi ovo radila. Gotiviš, a ne bi ovo radila. Ne gotivi ona ni sebe. Ja priznam za sebe, ja ne lažem. Da čujemo Anitu, pričamo Matore Aniti, da se ne zaboravi tema. Alo. Što se tiče šanka, nije zbog mene tu, mislim, moje mišljenje da nije, zato što ona voli da je za šankom, pogotovo tamo kod frižidera, tu voli da... Zato što je šanker i ne vide kad stane. Tu voli da stoji, da pije, tako da ne smatram da je zbog mene. Pa realno. To je to. Uvek neko za nju naručuje, kao daj ovo. Kao, znači ti pa piva kad si sam, kao nisam, kao i podigu vatoru. Znaš te neče, ja stavim pivo pa ne mogu da dohvatim tamo. Dobro. Ok, idemo dalje. Pitanje za Neli. Tiše, ušla si kao prevar...